Dani Banice, po kojima je Bela Palanka nadaleko poznata, imaju dugu tradiciju. Nju je 2020. prekinula epidemija koronavirusa, zbog koje je izostalo 15. jubilarno okupljanje na Vrelu. Turistička organizacija Bele Palanke ove godine održat će Dane Banice, a kako će oni izgledati, zavisit će od aktuelne epidemiološke situacije. S tim u vezi turistička organizacija uradila jedan, da kažemo, plan promocije u uslovima pandemije, plan promocije cele manifestacije. Upravo smo pre nekoliko dana završili javnu nabavku za izradu sajta manifestacije Dani Banice, tako da ćemo uskoro imati jedan jako lep sajt koji je baš posvećen samo manifestaciji Dani Banice, pored našeg sajta koji postoji već dugo godina turističke organizacije. Taj sajt je zamišljen tako da će svako ko uđe na sajt imati određene tačke, odnosno popularni određeni point. Kada kliknete na tu tačku, vidjet ćete šta se dešava kad su u pitanju dečje olimpijade, kad je pitanje internacionalne kuhinje, sajam starih zanata, takmičarski deo i sve ono što se dešava kroz galeriju slika, objašnjenje teksta i video jedan sadržaj će moći da vidi kako izgleda manifestacija. Promocija manifestacije biće organizovana preko društvenih mreža gde će se plasirati i sponzorisane objave. Predviđeno je organizovanje dana za medije. Centralna manifestacija prilagođavaće se aktuelnom trenutku. Ukoliko ne dozvoli epidemiološka situacija da se manifestacija održi regularno, normalno, mi smo se odlučili da to budu 14 pobednika dosadašnjih manifestacija koji će učestvovati na manifestaciji ili ljudi koji žele da učestvuju do određenog broja, gde bi se Banice skupljale na punktovima, ocenjivao žiri i naravno proglašavao pobednike i dobijali bi nagrade. Na letnjoj pozornici bi bilo održano otvaranje sa određenim redukovanim brojem publike, a s tim u vezi smo razmislili da recimo organizujemo neku nagradnu igru Ja volim Dane Banice, gde bi se naši građani javljali našem sajtu ili našem kablovskom kanalu, odgovarali na pitanje i dobijali pravo da gledaju, odnosno otvaranje, gde bi smo održali jedan koncert nekog popularnog ili benda ili pevača, pevačice. Opština Bela Palanka godinama intenzivno promoviše svoje lokalne proizvode. Paprika Vrtka je brendirana, a Banica je u procesu brendiranja. Za Banicu je potrebno pre svega da imamo proizvođače. Mi smo sa dva proizvođača koji trenutno rade kore za pitu razgovarali i u pregovori smo da radimo neke zamrznute Banice. Tako da kad bude proizvođača i kada budemo imali dovoljan broj proizvođača, ja se nadam da odmah posle toga sledi i brendiranje. Izostanak prošlogodišnjeg okupljanja u Beloj Palanci najviše su osetili proizvođači, ali i sve one delatnosti koje su direktno vezane za samu manifestaciju, ugostitelji i hotelijeri. Dobra vest je da je umeđu vremenu otvoren dodatni hotelski smeštaj sa 60 kategorisanih kreveta. U planu je da se nastavi sa kategorizacijom i u mesecima koji slede.